To je izuzimanje medicinskih sredstava iz jedinstvenog zakona. Kakvu sumnju kod mene otvara? Lekovi i medicinska sredstva predstavljaju jednu celinu u procesu lečenja. To niko u praksi, jel tako, profesor Đukić, ne može da razdvoji. Ma ja vas cenim kao stručnjaka. Dešava se da postoje stručnjaci koji još uvek nisu radikalima, a neki razmišljaju da li da postanu. Ja vas poznajem, blizu smo, je dobro. Jer ja bih voleo takvog ministra da imam pred sobom ovde, a ne tehničkog asistenta. Pa ste, ozbiljno govorim. Molim? U Libiju. Pametno, trebao je ministar Lončar ranije da ide u Libiju. Ma jeste li još uvijek na nivou učenika, profesore Đukiću? Šta? Ne, ne, Bojčar ima značajniju funkciju ministre. Profesor dr. Milovan Bojić je vraćen na mesto direktora Instituta na Banjici za kardiovaskularne bolesti voljom zaposlenih i njihovom peticijom. Vi ste to pokušavali sprečiti, ali niste uspeli. Na vladi glasanje svi za, osim one Zorane Mihajlović, koja se nije usudila ni da dođe na glasanje, da ne bi morala glasati protiv. I nemojte Bojića da pominjete. Vi Bojiću niste ni do kolena. Vi ste tehnički asistent. To na fakultetima društvenih nauka ne postoji. Kod nas postoji asistent pripravnik, pa kad se magistrira asistent, pa docent, vanredni profesor, pa profesor. Vi ste na nivou ispod asistenta pripravnika. I nema smisla. Stručnost ministarstva je ugrožena. Da vi ovde sedite kao ministar, a jedan ugledni profesor svetskog ranga, kao što je profesor Đukić, da bude vama državni sekretar. Pazite, ima ova vladajuća stranka dosta, još uvek ima dosta velikih stručnjaka u svojim redovima. I iz medicinske, i iz drugih struka. Ja to moram priznati, jako nerado. Neke su u stanju haosa pokupili iz naših redova. Nisu baš sve mogli. Ali mi nikad ne bi došli u situaciju da ministar zdravlja bude tehnički asistent, a redovni profesor Đukić da bude državni sekretar. E, profesore, nemojte ga braniti, nemojte, nema smisla. Vaše dete, pa mogli ste su vašu decu ovde da dovedete i da ih predate kao ministre. Pažite. Marinika, ti si svoje rekla, neki dan sad ću ja da govorim. Da. Imale su i dosmanlije to. Bio je neki probisvet belosvetski, možda Đelić se zvao ministar, a doveli Dejana Popovića da mu bude pomoćnik. Ovo je rasprava o konkretnom zakonu. I kadrovskoj strukturi ministarstva može, naravno. Jer od vas je ovo propadanje počelo, a sad se nastavlja. E, a ti ministru posle daj rame za plakanje kad se završi sedmica. Kolega Šešelju, molim vas, nastavite. Ometaju me ovi, to vreme mi obračunajte, molim vas. A to im je navika.